25-godišnji David Denčić, dobitnik prve nagrade na konkursu za likovni rad, pohađa program skraćenog boravka u vrtiću Prvomajski cvet. Prema rečima Davidovog mentora, vaspitačice Ane Madić-Vlatković, na konkursu je učestvovalo 6 dece. Deca su kreativna i sama po sebi urade nešto što je stvarno interesantno. Koristimo različite tehnike crtanja, što je veoma bitno, i slikanja, i ponudim im razne materijale. Ja sam poslala 6 crteža iz moje grupe, znači deca sa sela, neke crteže i odavde iz skraćenog boravka i jednu nagradu smo dobili, ja sam veoma zadovoljna. A njegov rad će biti odštampan na jednom posteru za 2019. godinu i bit će distribuiran u sve javne ustanove zdravstvene u celoj Srbiji. Posle 20. maja grupni likovni radovi dece ovog vrtića, nastalih u okviru projekta Životinsko carstvo, bit će izloženi u galeriji Čedomir Krstić. I mi radimo, kao i ostali, radimo projekte. Evo sada smo radili jedan interesantan projekat o životinjama, gde su učestvovali i deca i njihovi roditelji. I iz tog projekta su proizašli veoma interesantni likovni grupni radovi koji mogu da se vide u galeriji sada kada će biti izložba u maju mesecu. Kroz 2 nedelje na susretu vaspitača iz Srbije, vaspitačice Prvomajskog cveta prezentovaće i projekat Montessori radionice, namenjen dečijem predškolskom uzrastu. Nama je direktorica omogućila da možemo da koristimo taj metod i taj program rada. I za 2 nedelje pripremam, znači sada radim na prezentaciji projekta i za 2 nedelje treba da idemo u Kladovo na susrete vaspitača Srbije da prezentujemo taj projekat. Montessori radionice prvi put u našem gradu organizovane su pre 2 godine. Idejni tvorac ovog projekta je vaspitačica Ana Madić-Vlatković.